A ovoga jutra sa nama u studiju je i mladi umetnik Stefan Kolarski, koji je i maneken i mister Srbije za 2013. godinu, ali je nedavno izdao i svoju pesmu. Dobro jutro, Stefane, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Ja sam prvo rekla maneken. Koliko se ti dugo baviš manekenstvom? Pa ja se manekenstvom bavim od svoje 8. godine. Evo već aktualno 11 godina. I čini mi se da to vrlo dobro radim. Mister Srbije 2013. godine. Jel to smatraš svojim najvećim uspehom ili... Pa svakako, kad sam bio mali, ne znam, 8, 9, 10 godina, ja sam maštao o tome da budem mister Srbije kad sam gledao izbore za mis. I zamišljao sam kako možda jednog dana naprave neke izbore i za muškarce pa da se ja takmičim s njima. Da li ti vidiš sebe u manekenstvu? Kakva je tu zarada? Kakav je to posao u stvari? Zarada je jako loša, mogu slobodno reći nikakva. Jel to važi samo za Srbiju ili... Pa za Srbiju da. Ne znam, po jednoj revi može da se zaradi za jednu večeru ili tako nešto. To se definitivno ne isplati, pogotovo ne meni. Pošto imam velike projekte u inostranstvu, je to malo bolje, ali ipak nije ni to. A da li te vuče to da ideš dalje u inostranstvo? Pa 2-3 godine sam konstantno išao i odlučio sam da ne znam da li da napravim pauzu ili previše mi je, kako da kažem, vucaranje kofera po gradu sam, po stranom gradu. Ti si nedavno snimio jednu svoju pesmu. Pa, ajde ta relacija manekenstvo, muzika. Šta je bolje po tebi? Šta je bolje? U čemu se bolje pronalaziš? Pa, volim jedno i drugo definitivno. Ne znam u čemu se bolje pronalazim, ali muzika mi se isto dopada. Koliko sam upoznat za sad s njom, pre mesec dana sam izdao prvu pesmu koja se zove Ja sam ti bio sve. Pa mislim da je manekenstvo i muzika, da su to dosta slične profesije, ali mislim da u muzici ima više novca. Aha, ti bi ipak zbog novca više muziku? Pa svakako mislim raditi za džabe, što se kaže, da se čemu trudi, čemu sve ako se to ne isplati. Manekenstvom se baviš 11 godina, kažeš, a muzikom? A muzikom se bavim 2 meseca. To su početci sad tvoji. Početci, da. Šta misliš, može li od muzike da se živi u Srbiji? Može? Pa ne znam ja koliko sam čuo može da se živi. Ako se radi, mora da se nastupa. Ja još nisam počeo da nastupam, planiram uskoro jednu pesmu, spot. A da li bi nastupao i ti po klubovima, ovako kao ovi naši pevači? Pa bi, svakako, što da ne. Biće to uzbudljivo i veliki izazov za mene. Pesma koju si izdao, koliko si ti zadovoljan njome? Koliko su zadovoljni komentari svih slušalaca koji su poslušali tu pesmu? Je li dobro prošla pesma? Pa ja bih rekao da jeste. Nekoliko hiljada pregleda na YouTube-u za par dana. Na Facebooku sam video da su mnogi objavili i pisali. Ja iskreno nisam čuo ni video, ni jedan loš komentar. Znači sve je pozitivno? Sve pozitivno što me iznenađuje. Ljudi su me bolje prihvatili kao pevača nego kao manekena, ne znam zašto. Zbog čega? Ne znam stvarno. A kaži mi, koja je tvoja najveća podrška u svemu ovome? Jer ipak je teško danas u Srbiji biti umetnik, mlad. Svakako da. Pa, pored prijatelja, 2-3 koje imam, svakako to je majka Dragana. Ona ti pomaže u svemu, da, i finansijski sve, da. A kažeš prijatelji, oni te dakle podržavaju? Da, podržavaju, ali znaju i da kažu. Kad nešto ne valja, pa da... Kad nešto ne valja, pa da kritikuju. Pa prijatelji su najbolji kritičari, jel tako? Pa neka bude tako. Koji su tvoji uzori u muzici? Jel imaš nekoga koga se ugledaš pa želiš da budeš kao on ili ti gradiš svoj sopstveni stil? Gradim svoj sopstveni stil i onako kako se i osjećam, tako se i oblačim i ponašam. Ali mogu reći da mi je muzički idol negde i po tim nastupima i po tome sve Ceca od naših. Zato što je toliko ljudi na jedno mesto dovela. Što se tiče svetskih, to bi bio Enrique Iglesias, na primjer. A kakvi su tvoji planovi za budućnost? Čemu ćeš se više okrenuti? Muzika, manekenstvo?
kako će teći to dalje? Pa ja mislim i jedno i drugo, pošto se ja manekenstvom bavim tako dugo da ću ja u tome i ostati dokle god bude moglo, do jedno 30. Dobro. Tako kažu. A muzika, pa ako mi se bude isplatilo to što planiram da radim, ja mislim da će ostati u muzici. Jel možemo očekivati još jednu pesmu možda u narednom periodu? Naravno, skoro spremamo već i onda ispod pa ćemo vidjeti. Ispod, jel tako? Da, obavezno. Ja ti želim puno sreće u daljem radu, puno uspeha, mi ćemo se naravno družiti